posle nedelju dana, Mostarski Velež ponovo na Face TV-u. Puleni Feđe Dudića putuju u Koleraj, u daleku Severnu Irsku, sa prednošću od 2-1. I svi smo uvereni da će se izboriti za drugo kolo i za dvomeč sa grčkim velikanom Ajkom iz Atine. Idemo ponovo rođeni, jako, hrabro i snažno. Velež opet na Fejsu. Specijalna emisija u četvrtak od 20.20, direktan prenos od 21 sat. Kolerajn, Velež. Makumba! Makumba! Makumba!